definitivno jedan mnogo dobar period, period mog života, pored toga što si rekao da sam se oženio i da sam se tu malo, kako kažem, formirao. Mada sam ja u dugogodišnjoj vezi, pa to je bilo i očekivano. A druga stvar što se tiče sezone, da kažem, za mene je bila uspešna, opet si rekao, nije bilo trofeja, tako da je smatramo neuspešnom. Veliki broj osvojenih bodova, opet uradili smo neke mnogo dobre stvari i u Evropi. I kao što sam rekao, dobili smo dosta utakmica, ali nismo uzeli trofej, tako da što se tiče toga, dela je naš neuspešna, ali što se tiče mene, da, dao sam i neke golove i bila je jedna od najboljih. Da smo uzeli titulu i pored ovoga što smo uradili u Evropi, definitivno je bila jedna od najuspešnijih, ali čim ti nedostaje trofej, smatra se neuspešnom. Eto, to je to jedino taj trofej. Belgija je bila prošla, desilo se davno, da kažeš, ali ovo, drago mi je mnogo što sam dao go Zvezdi, mislim, nema. Da bira svako od nas na kojoj utakmici bi voleo da postigne gol, to bi sigurno bila ta. Tako da sam prezadovoljan zbog toga. Opet, ni tu nismo uspeli da ostvarimo ono što smo hteli, ali dobro, to je fudbal. Igraće se još mnogo utakmica i imaćemo prilike za popravljanje. Došao sam iz dosta manje kluba, dok sam se i privikao i sve. Ovde je prioritet su pobede, trofeje i to što u prethodnom klubu u svom nije bilo jednostavno, znaš. I dok sam se privikao i sve, ali posle je sve došlo na svoje. S godinama kako prolaze, tu sam i eto. Da, iskreno, sad kad pogledam, možda i jesam. Ali, znaš, ono, morali bi da vidimo, ali pa ništa, mislim, ja sam od uvek, od prvog dana sam bio isti, nisam ništa menjao, uvek dajem sve od sebe i na treningu i na utakmicama. Neki put to može da bude dobro, neki put može da bude loše, ali jednostavno kod mene je uvek 100%. Sada zavisi sve i od protivnika i od dana kakav je, to je sve normalno i oscilacije neke, ali nikad se neću videti na terenu da ne dajem maksimum. Pa bilo je uvek neki priče, bilo je nečega, ali jednostavno mislim da, kako da objasnim, da nije bilo vredno toga da napustim Partizan, eto, tako da kažem. Nije se još pojavila ta ponuda da je vredna toga da napustim ovo ovde. Mislim, što se tiče i šefa, ja sarađivao sa njim, ono, jednom, za reprezentaciju kad je bila napravljena B selekcija kao ono iz igrači super lige, pa sam tu malo uhvatio tih jedno koliko smo bili možda 10-15 dana, pa sam uhvatio otprilike ono kako radi i šta traži. To je malo sada sve novo za nas, uigravamo se, pokušavamo, ali nam je doneo neke mnogo mnogo pozitivne stvari i mnogo dobre stvari. I trudićemo se da to što nam on prikazuje, da to iznesemo na teren, pa će javnost, da kažemo, suditi kako je to i šta je. A što se tiče igrača, to se sve deša u hodu i dalje se upoznajemo. Imamo dosta i mlađih, neki što su bili tu su otišli, mislim, dosta je otišlo. Sada to treba nadoknaditi, tako da čekamo, ali to je fudbal, jednostavno, nikada ono, ne znaš, ne znaš kad se završi sezona, nikada ne znaš ni ko će biti tu, ni šta će biti, ne može ni sve da se poklopi u jednom trenutku. Svi bi najviše volili da možemo da od prvog dana budu svi na okupu i da se zna i da niko neće otići, da niko neće doći i da se uigramo. Ali to je jednostavno nemoguće. Tako je, takav je sport i jednostavno u hodu se uigravamo i mislim da će to sve biti dobro. Znamo se, da. Znamo se, ne, Šeha je mnogo, mnogo, mnogo dobar momak, ja ga znam. Odavno, mislim, mlađi od mene. I drago mi je što su ga doveli. Ja sam pričao i kad je trebao da dođe, ja sam rekao, naravno, uvek na svakoj poziciji trebamo da imamo minimum dva igrača kvalitetna i
ko je bolji neka igra, nikad nisam imao problem, ono što pokaže on na terenu, što pokažem ja, trener odluči, trener preseče i to je to. Pa da ne bude ono izlizano, naravno, kao to budite, ne, nemam ništa, samo da jednostavno da na ovo su malo, da kažemo, neka teža vremena i treba nam njihova podrška, treba da nam daju vetar u leđa, da budu tu kada je teško. Ne kažem da nisu bili, jesu, ali još veći vetar u leđa da nam pomognu i da ako uspemo da ono za što se borimo da to ispunimo.